gledačima, danas ćemo pogledati jedan odličan gamerski laptop, dakle Asus Tough Gaming. Pa da počnemo naš profesionalni review na krevetu. Ajde vidimo šta ima u kutiji. Ne znam da li ste primetili, ali laptopovi uvek dolaze u ovim običnim kutijama. Znači ono, ako poredimo telefone, koji gotovo uvek dolaze ono, u namunjanim kutijama, bez obzira koliko potrošili na laptop, verovatno ćete dobiti običnu kutiju. A koliko ćete potrošiti na ovaj laptop, znači on izlazi negde početkom treće četvrtine ove godine i koštaće oko 1250 evra. Ali, postojaće i slabiji model koji će biti ispod 900 evra. Znači, eto, to je neki onako, da kažemo, budget gaming laptop, a ovaj je ono, full on. Ovaj model što mi testiramo se zove FX705D. Evo, otvaramo ovo, ovako, i evo ga odmah laptop. Ajde ga izvadimo. Znači, dobijamo ono klasičnu papirologiju i dobijamo punjač. Evo ga ovde. Punjač je onaj klasičan Asusov, znači imamo ovu mat plastiku, sjajnu plastiku, tako da lepo izgleda, ali je i funkcionalan s obzirom da imamo ove kajšiće i ovde i ovde, tako da možemo lako da ga spakujemo. Ali dobro, ajde idemo da pogledamo ono što nas zapravo zanima, a to je laptop. Evo ga unutra, da li ga vidite? Ajde da otvorimo. Evo ga, laptop inače je od plastike, ali ima ovaj izgled kao neki brušeni metal, onako, i još ima ovde ove kao zaseke po strani, tako da zaista izgleda lepo ovako s polja. Nažalost, nema ono lako otvaranje, kao što vidite, tako da moramo sa dve ruke. Pogledajte kako je lepo unutra, znači onako minimalistički, ali onako dovoljno ima detalja da bude zanimljiv, tako da mi se jako, jako sviđa. Znači, generalno, ovo je dizajn laptopa koji se meni najviše sviđa. Znači, onako da je više minimalizam nego ono hardcore ludilo, idemo na sve strane, sve. Ako ste po tastaturi provalili da je ovo malo veći laptop, zapravo i jeste, zato što nema onih klasičnih 15,6 inča ekran, ovo je zapravo ekran veličine 17,3, tako da je dosta veliko, no da ne moramo da uključujemo eksterne monitore. A opet vidite koliko su ivice tanke, tako da nije glomazan laptop, a imamo ipak ekran pristojne veličine, zato što 15,6 ipak nekada znam malo da bude problem za neki ozbiljniji rad. Tastatura ima jako lep osjećaj i generalno je lepo dizajnirana. Također ovde, znači ove VSD tipke, imamo providne ove tastere, tako da eto malo imamo onako za ljubitelje nostalgije 90-ih, zato što je tada bilo jako popularno da sva tehnologija bude sa providnom plastikom, tako da eto imamo to i ovde. Ovaj laptop je generalno zanimljiv, ali je meni pogotovo zanimljiv zato što ima jako retku kombinaciju na laptopovima Ryzena i Nvidia grafike. Znači, svako ko me prati zna da ja smatram da je to najbolja kombinacija. Znači, AMD procesor i Nvidia grafika. Znači, ja i na svojim računarima to furam već ne znam koliko godina unazad. Evo sad sklapam novi računar i isto će biti Nvidia grafika i Ryzen. I zbog toga je meni ovo pogotovo zanimljivo na laptopu, pa ajde da ga upalimo da vidimo i ostale specifikacije. Prvo primećujemo, znači, tastatura ne samo da je osvetljena, nego je zapravo RGB, tako da možete instalirati software da ono podesite boje, da radi animacije, znači ono može svašta da radi, ali ajde mi da vidimo specifikacije. Ryzen 7 3750H. Od grafičkih imamo, znači, Vegu 10, ono, znači to ona integrisana klasično, ono, za kada ste ovde na desktopu, da ne troši puno baterije, a kad igrate igrice, imamo GTX 1660 Ti, za skladište imamo 256 GB SSD i 1 TB hard diska. Imamo 16 GB RAM-a i grafička ima 6 GB svog RAM-a. Ali ovdje moram da napomenem jednu jako bitnu stvar. Znači, obavezno uzimajte ovakav laptop sa dva stika RAM-a, zato što jednostavno imate veliki benefit u performansama ako imate dual channel, zato što jednostavno ovako jake komponente to zahtevaju. Tako da znate, znači, obavezno dva stika RAM-a ili kupite sa jednim pa odmah ubacite još jedan. Ekran je inače IPS, već smo rekli da je 1080p i 17,3 inča. Moram još jedno da opomenem tih 17,3 inča koliku razliku prave. Zato što ti na 15,6
moraš da uključiš scaling da bi video sve normalno i onda ti sve deluje zgušnjeno. Znači jednostavno sve aplikacije i web aplikacije se danas prave ono da idu više na 4K, da ide sve da bude veće i zbog toga 15.6 već polako postaje premalo, a ako isključimo scaling, ono, morat ćete da koristite lupu da čitate. Tako da mislim da je ova veličina trenutno za laptop savršena. Imamo dva zvučnika, jedan se nalazi ovde, drugi se nalazi ovde, dakle stereo, i lepo izgledaju zato što imaju ovako ovu crvenu mrežicu, pa baš lepo izgleda. A kako se čuje? Znači, sasvim pristojno, ono, malo nam fali bas, naravno, kao i na većini laptopova, ali se sasvim pristojno čuje, pogotovo zato što je stereo, zato što nam puca odavde i odavde, pa lepo ispunjava prostoriju. Touchpad je i veliki, precizan i, znači, možemo ceo da koristimo, vidite čak i ovaj deo gde su kao levi i desni klik je osetljiv na dodire i također, znači, imamo sve one ostale zezancije, tipa, znači, ako sa dva prsta pipnemo, to je desni klik, ili sa dva prsta ako idemo gore-dole, znači to je scrollovanje. Kamera nije ništa posebno, znači kao što vidite nije neka rezolucija ni kvalitet, ali nesecka, znači kao što vidite ide lepo, tako da bit će sasvim dovoljna za neke Skype pozive, eventualno neki live itd. Svi portovi nam se nalaze sa leve strane, ako gledamo u ekran, jeli? I imamo, znači naravno ulaz za napajanje, imamo LAN, pun HDMI, i tri puna USB-a i naravno imamo jack za slušalice i mikrofon. Sa desne strane imamo samo Kensington, ali u suštini on nas ne zanima. Iza imamo otvore za hlađenje i možete vidjeti da su rešetkice unutra isto ofarbane u crveno, tako da, eto, čak i hlađenje izgleda jako lepo. E sad dolazimo do onog najbitnijeg dela, a to su performanse. Znači, na papiru sve deluje super, ali da li je tako i u praksi? Sad ćemo testiramo, dakle pokrenut ću kao i uvek do sada Assassin's Creed Odyssey. Zašto? Zato što je svakako zahtevna igrica, plus je dosta neoptimizowana, a i ima u sebi ugrađen onaj dobar benchmark, tako da vrlo jednostavno ako dobro pokrene Assassin's Creed Odyssey, pokrenut će sve ostalo. Povezao sam na TV da bismo malo bolje videli, inače naravno s obzirom da smo sad u igrici, ventilatori su malo bučni, ali ništa strašno, znači ništa ono sad što ti para uši. Ajde da vidimo šta ćemo da mu damo, kakav zadatak. Znači, 1080p rezolucija, nju nećemo da diramo, a grafiku ćemo da postavimo na, ajde da mu stavimo na high, znači na high da vidimo, da idemo apply, yes, mora se restartuje igrica. Znači, nenormalno je toplo, ono, topim se. To je to, znači 1080p high podešavanja. Ajde idemo na benchmark, da vidimo šta ćemo dobijemo. Evo, krenuli smo, ajde stisnemo F1 da imamo malo bolje i pogledajte kako ide. Evo, mislim da je sad gotovo, jeste. I da vidimo šta smo dobili, znači evo, dobili smo prosječan FPS od 44, znači najmanji nam je bio 26, najveći je bio 64, ali u svakom slučaju 44 je više nego igrivo i to pazite na laptopu, znači igramo igricu koja je neoptimizowana na high podešavanjima u 1080p rezoluciji. I imajte na umu da je ovde kod mene u sobi izuzetno toplo. Evo, radit ćemo još jedan benchmark čisto iz zezanja, znači stavio sam sve na najjače moguće, znači ultra high podešavanja, 1080p rezolucija, pa ajde da vidimo šta ćemo tu da dobijemo. Evo, krenuli smo, ajde da uključimo, znači imamo manji FPS, ali ne nešto drastično manje, znači i ovo je čak onako igrivo. Ajde da sačekamo da završi da vidimo. Ovaj rezultat nisam očekivao, znači na najjačim mogućim podešavanjima po ovako toplom danu u 1080p dobili smo 35 frameova po sekundi, tako da je ovo izuzetno igrivo, znači vi možete da igrate bez problema na 35 FPS-a, ali ako baš hoćete više, znači onda samo malo tvikujete neka podešavanja i u suštini imat ćete jako blizu ono ultra podešavanjima, a imat ćete jako lep FPS. Tako da još jednom, znači ako je na ovakvoj jednoj igrici uspeo ovo da izgura, znači ni jedna druga igrica neće biti problem. Vrlo jednostavno. I nije samo u igricama brz, znači generalno je brz, zato što imamo i SSD i hard disk, tako da, evo kada spava, znači stisnemo dugme i to je to.
Znači, bukvalno par sekundi. Baterija koliko god da je dobra, ove komponente su jednostavno previše gladne zato što su jake, tako da, kao i na svakom drugom gaming laptopu, baterija nije sjajna. E sad, nije ona loša, znači izdržat će ona vama sigurno nekoliko sati rada, ali ono, znači ipak ako idete negde ono ceo dan, morate da nosite punjač sa sobom. Dakle, koji su moji lični utisci o Tough Gaming FX705D laptopu? Ajde, krenemo od stvari koje mi se mnogo sviđaju. Definitivno na broju 1 su performanse. Znači, mi imamo mnogo dobar procesor, mnogo dobru grafičku, imamo dovoljno RAM-a, imamo i SSD i hard. Znači, jednostavno, mislim da ćete teško naći laptop koji je značajno bolji što se tiče performansi, a da je i dalje ono u klasičnom laptop telu. Znači, da nije ono, znate, oni ogromni laptopovi, ono koji su baš specifično za gaming. Znači, ovaj laptop je i dalje ipak upotrebljivo ono za svakodnevni život. Znači, vi ćete ovaj laptop opušteno moći da ponesete bilo gde, dok su oni ogromni laptopovi već malo teži za takve stvari. Tako da, performanse sam zaista oduševljen njima. Druga stvar koja mi se mnogo sviđa je ekran, zato što je veći, tako da totalno menja iskustvo ono korišćenja nekih jednostavnih stvari kao što je YouTube, jeli, zato što ti nije onako sve zbijeno, plus toga je, mislim, i lepa slika 1080p i imamo, znači, ove lepe tanke ivice, tako da nije ni glomazan zbog tog velikog ekrana. Također, mnogo mi se sviđa dizajn, zato što je onako minimalizam, ali onako sa nekim onako malo tu i tamo stvarima, da izgleda zanimljivo. Tako da zaista smatram da je ovo lep laptop, pogotovo još s ovom RGB tastaturom i sa svim onim efektima koji možete da uradite, to jest da postavite. Ajde, idemo sad na stvari koje me nisu oduševile, ali nisu ni razočarale. Znači, vrlo jednostavno, stvari koje su mi okej. Znači, to je baterija. Baterija je bukvalno okej. Znači, jednostavno, za gaming laptop ne možemo da očekujemo da imamo mnogo dobru bateriju, zato što jednostavno ove komponente su gladne, tako da je baterija okej. I također, zvučnici. Znači, zvučnici nisu sad ono ništa posebno, ali definitivno nisu ni loši, tako da okej su. Jedina stvar koja mi se nije svidjela, i to mi je glupo što uopšte govorim, zato što zaista smatram da je ovo mnogo dobar laptop, ali ono, ništa nije savršeno, tako da svemu moramo da nađemo manu. Tako da jedina stvar koja mi se nije svidjela kod ovog laptopa je što ne možemo da ga otklopimo jednom rukom. Eto, to mi možda jedino ono da kažemo što bi baš voleo da može, ali bez obzira na to, znači zaista smatram da je ovo mnogo dobar laptop i definitivno ga preporučujem. Vidjet ćemo još kad izađe ona jeftinija verzija kakva će biti, ali znači ako hoćete vrhunske performanse, znači Tough Gaming FX705D, nema razmišljanja uopšte, pevat ćete od sreće. I to je to.